Dobar dan, deco. Jesmo li spremni? Danas ću vam brzo i kratko objasniti jotovanje. Krećemo. Jotovanje se vrši u komparaciji. To vam je poređenje prideva i priloga. Brz, brži, viši, stroži. To su komparativi. Jotovanje se vrši i u prezentu nekih glagola. Mašem, vičem, vučem. Ovo liči na palatalizaciju, zar ne? Ali nije. Ako u celom prezentu imate izvršenu promenu, mašem, mašeš, maše, mašemo, mašete, mašu, to je glagol mahati, onda se izvršilo jotovanje. A ako u trećem licu množine nema promene, kao kod glagola vući, vučem, vučeš, vuče, vučemo, vučete, vuku, to je palatalizacija. Ok, idemo dalje. Jotovanje se vrši u trpnom pridevu. Voljen, hranjen, pažen. Jotovanje se vrši i kod izvedenih reči. Lišće, pruće, grmlje, prstenje. I jotovanje se vrši u instrumentalu nekih imenica. Ljubavlju, strašću, mašću, pakošću, mladošću i slično. Jotovanje se veoma često kombinuje sa drugim glasovnim promenama, pa na to obratite pažnju. Što se tiče teorije, kada se j nađe uz s, z, d, t, l, n, p, b, m, v, dolazi do jotovanja i nastaju š, ž, đ, ć, lj, nj i glasovne grupe p, lj, b, lj, m, lj i v, lj. Kao i svaka promena, i jotovanje ima svoje odstupanja. Svaki put kada se nađe uz ove glasove, a ne promeni ih, to su izuzeci. Kozji, odjuriti, injekcija. Kad smo kod toga, jeste li znali da se kaže injekcija ili ste mislili nešto drugo? Eto, to bi bilo ono najvažnije o jotovanju. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, vidimo se. Pozdrav!